Istaknuti ruski pijanista mlađe generacije od 7. godine pohađa časove klavira. Nakon 5 godina usavršavanja upisuje Centralnu muzičku školu u Moskvi, a kasnije i čuvenu muzičku akademiju Petar Iljić Čajkovski u Moskvi. Aleksandar Sinčuk nastupa u najvećim koncertnim dvoranama širom sveta i laureat je brojnih međunarodnih takmičenja. Galerija univerziteta bila ispunjena do poslednjeg mesta publikom koja je došla sa željom da čuje neke od klasika u izvedbi mladog pijanista iz Rusije. Imam jako dobar program koji je sastavljen iz muzike kompozitora različite epoha, i Schubert, Grieg, i Čajkovski i Rahmaninov. Tako da ja se nadam da će biti dobar koncert i dobro veče. Ovaj koncert je večeras u okviru vaše turneje? Da, imao sam već koncert u Vršcu i sutra imam koncert u Subotici. To je neka mala vrsta turneja. Jako dobra publika, mislim, publika je svuda dobra, samo što različite načine slušanja i pažnje, ja volim ovde da sviram. Aleksandar Sinčuk iza sebe ima i prvi solo album snimljen u velikoj dvorani Moskovskog konzervatorijuma sa delima ruskih kompozitora. Na proslavi 140 godina od rođenja Sergeja Rahmaninova u dve večeri izvoje sva četiri koncerta, što je retkost u svetu muzike. U Kragujevcu je nastupio u okviru koncertne turneje u organizaciji Muzičkog centra Kragujevac i pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije.